Najmanje 20 osoba je povređeno u nevremenu koje je stiglo na ostrvo Okinawa pred dolazak snažnog tajfuna Vongfong na kopneni deo Japana. Tajfun se kreće brzinom od 10 km/h, saopštila je Japanska hidrometeorološka agencija. Združeni centar za upozoravanje na pojavu tajfuna snizio je kategorizaciju Vongfonga sa super tajfuna na tajfun i naveo da će i pored toga Vongfong biti veoma snažan. Vongfong bi trebalo da stigne u južne delove kopnenog Japana u ponedeljak, nakon što napusti Okinawu u kojoj već pada jaka kiša, zbog čega je 17.000 domaćinstava ostalo bez struje. Početkom nedelje jak tajfun Fanfon pogodio je Japan i tom prilikom 11 osoba je izgubilo život ili se vode kao nestale. Otkazano je više stotina avioletova i brojni železnički polasci, a veliki broj ljudi je bio evakuisan iz centralnih delova zemlje.